Ovo je jedan od najkompleksnijih Bedrock zatvora. On se najviše bazira na novim 1.19 i 1.19.1 verzijama. Bacite like i subscribe kako biste mi poželjeli sreću, a mi prelazimo u video. Ok, za početak se spawnujemo u ovoj ogromnoj prostoriji. Sa ove strane imamo chest i crafting table, u chestu imamo gomilu nekih itema i vidjet ćemo kasnije zašto nam oni služe. Zatim sa ove strane imamo lektern sa knjigom u kojoj u principu imamo neke upute, dakle kako da prelazimo, bla bla bla, ali to nije ni toliko bitno, možemo to da uzmemo. I sa leve strane imamo ferns u kojem se ništa ne nalazi. Sa ove strane sam izračunala da nam do gore treba 11 blokova, mi za sada imamo jedan u inventoriju, ali dobro, računajući to da nismo uzeli ni jedan, verovatno ćemo imati mnogo više. O, kao što vidite, dakle, ovde se ispod nalazi jedan moss blok i glowing item frame. Možemo da razbijemo chest kako bismo ga pokupili, kao i crafting table. Ferns nećemo da diramo pošto nemamo pickaxe, ali ćemo da idemo u ovu sobu. Okej, očigledno dobijemo blindness s čim ulazimo ovde, tako da će ovo biti malo teže, nećemo moći baš da koristimo F5, zato što nam neće biti od neke preterane koristi, ali ćemo svakako da vidimo šta ovde može da se nađe. Okej, došli smo do ovde, ovde imamo ferns u kojem imamo dva jungle pressure plate-a. Zatim ovde sa druge strane, kao što vidite, imamo ovaj hopper u kojem imamo suspicious queue i još jedan moss block, imamo stone cutter, imamo ovaj kao sign gde piše viewing lobby. Možemo ovde da iskoristimo F5 kako bismo videli šta ovde imamo. I ovde, kao što vidite, imamo jedan dripstone koji visi, međutim ovde oko nas su barijere, tako da nisam sigurna čemu ovaj dripstone sa ove strane služi. Obzirom na to da uopšte ne možemo da ga dohvatimo i da, mislim, apsolutno kažem vam, ne vidim šta možemo s time da uradimo, možemo eventualno da bacimo pogled sa druge strane, da vidimo možda ovde iza da li se nešto vidi, ali koliko vidim za sada ne vidimo ništa korisno. Ali dobro, svakako se vraćamo onda u prvu prostoriju kako bismo videli šta možemo da uradimo sa svim ovim itemima. Okej, malo sam rasporedila ove iteme kako bi nam bilo lakše. Dakle, rekla sam da nam za ovo treba 11 blokova ukupno. Mi imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i po tehnički, jer se Soul Campfire računa kao pola bloka. I možda, ako bismo uspeli lupom da napravimo neki parkour do gore, možda možemo i ovaj ferns da računamo, tako da njega zato nećemo da diramo, jer se on definitivno nalazi tu blizu. U principu, koliko recimo postavimo blok, dobro, ja sam ga sad postavila blok više, ali razumete šta hoću da kažem. Dakle, možda će nam poslužiti tako da on će i dalje da bude tu. Međutim, ja i dalje mislim da ovde sa ovim dripstonom koji se nalazio s ove strane postoji neka fora, jer ne verujem da bi taj blok postojao tek tako. Također mi je pala još jedna interesantna stvar na pamet. Dakle, ja inače igram na ovom Quake Pro, ali ljudi inače igraju na onom kao normalnom uglavnom ili na nekom ovako, ali ja volim da igram ovako, ne znam što. Ali ako odem u F5-icu, dakle, ako stanemo tačno pored zida, dakle, kao što vidite, vidjet ćemo malo ovako van zida. Pošto mi treba da idemo u ovu sobu dalje, to znači da ćemo možda ovako moći da vidimo od prilike da li sa ove strane možemo nešto da vidimo. Ok, ajde da vidimo ovde, pošto treba da idemo tamo. Ja iskreno ne znam zašto ova fora ne radi na ovom zidu, dakle, bukvalno je radila na ovom i kao radi i dalje, možda ako idemo vamo, ali u principu ništa nam ne znači da vidimo sa one strane, ali možda možemo da vidimo sa ove strane, ali kao što vidite, ovde isto ne radi, ali sa druge strane imamo barem ovaj mali otvor vamo, koji možda može nešto da nam pokaže što nismo videli, ili možda ne znam sad kao tačno kad se pali ovaj blindness. Znači, kao, ja mislim da se pali, da, na ovom ovde bloku, tako da mi bukvalno treba, znači, da budemo na ovom bloku i možda da skočimo da vidimo tamo šta se nalazi sa neke druge strane. Kao što vidite, dakle, uspjela sam da uhvatim ugao, vidimo definitivno nešto zeleno tamo, možda treba još malo da se potvrdimo to, opet da uradimo isto, zoomirate sebi u glavu. Sada vidim nešto drugo, vidite kao, mislim, znam, malo je annoying, ali nemamo bolju opciju. Ovde čini mi se da vidimo ovaj zid bukvalno od ovoga, ali ovde dole, oh my god, evo ga, uspela sam da vidim. Kao što vidite, imamo command block, ali vamo sa druge strane imamo skulk senzor. Mi svi znamo da skulk senzor prima zvučni signal i by the way, da, zvučni signal zapravo može da prođe kroz bedrock, verovali ili ne. Jedini blok kroz koji ne može da prođe zvučni signal je zapravo vuna, mislim što ima smisla jer je tako i u pravom životu otprilike. Tako da ja verujem da ćemo, pošto kao što vidite, ovaj skulk senzor se nalazi baš daleko, ja verujem da to ima veze sa sledećom prostorijom u koju treba da odemo. Gledajući sve ove iteme, ja baš ne mogu da zaključim šta možemo sa time. Doduše, možemo da napravimo carpet. Ok, znate šta, na prvu mi je to delovalo malo beskorisno, zato što mi u principu ako napravimo carpet, mi ako postavimo jedan ovde skroz do
škole i ako postavimo drugi, on će se tehnički postaviti u liniji ovoga i sledeći će se postaviti u liniji ovoga, tako da apsolutno deluje kao da je sve jedno da li imamo boss blok ili karpet. Pogotovo što mi kada napravimo karpet, mi ne možemo njega da vratimo u boss blokove. Međutim, sa druge strane, ako se poslužimo ovim sajnom, mi ćemo zapravo moći da nastakujemo ove karpete i da zapravo dobijemo jedan blok više. To jest ono što ja vama hoću da kažem, je to da ukoliko uradimo recimo ovo, imamo samo dva bloka, a ukoliko na primjer uradimo ovo ovako, kao što vidite imamo tri bloka, tako da je ovaj karpet definitivno dobra opcija. E sada ovaj dirt blok, to jest ovaj pet blok se pretvorio u dirt, tako da ja se nadam da to nije ništa strašno što smo uradili. Međutim, meni baš i dalje nije najjasnije kako ćemo mi skupiti blokove da zapravo odemo do gore. Dakle, ako pokupimo taj dirt blok nazad, mi znači računamo kako imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i po blokova sada, pošto smo dobili jedan na ovom moss karpetu i 8 ukoliko dodamo ferns, to jest kao 8,5, ali u svakom slučaju nam fale definitivno još dva bloka. Gledam sada čemu nam služe svi ovi itemi, ja verujem da će nam oni služiti možda za neke druge sobe, ali sa druge strane ne mogu prosto da skontam, znači bukvalno šta, ja razmišljam možda nam suspicious tube daje jump boost, pa nam to možda pomogne. Sa druge strane i dalje me muči ovaj dripstone koji postoji dole, ali kao ne bih da vestujem suspicious tube još uvek jer i dalje ne znamo kao što tačno treba da uradimo. Zapravo sam skontala zbog čega dripstone stoje dole. Ako se dobro setimo, 1.19 verzija je ubacila to da ukoliko vi na zemlju stavite vodu, vi ćete zapravo dobiti mud blok. I verujem da se mnogi sad pitaju kao čekaj kako to razliku pravi, u principu kao sve jedno da li imamo mud blok ili kao blok zemlje, svakako je to jedan blok. Ali ukoliko vi mud blok stavite na blok ispod kojeg se nalazi dripstone, dripstone će tehnički da isuši taj blok i da od njega zapravo napravi klej, to jest blok kleja. Taj proces bi trebao relativno brzo da se desi, tako da ukoliko smo mi pogrešili prosto poziciju ovog bloka, ukoliko je on možda recimo negde ovdje i tako dalje, mi ćemo da ga pomerimo, ali ovaj blok bi trebao da se isuši. E, kao što vidite, ovdje smo stali i vidite da bukvalno niz dripstone silazi voda, što bukvalno znači kao da se naš blok suši. To je ista fora, verujem da ste vidjeli onu foru kao kako se pravi lava farma, to sam ja radila na streamu davno, tako da na istom tom principu će ovako da se isuši voda iz tog bloka. E sada, nisam se vratila ovdje samo da bih vam pokazala kako to izgleda, već mi kada dobijemo taj clay blok, moći ćemo da ga razbijemo u 4 kleja, to ćemo moći da ispečemo, da od toga dobijemo 4 cigle. Od 4 cigle ćemo da napravimo zapravo jedan brick blok i u stone cutteru ćemo moći da ga razdvojimo na 2 sleba. Ja verujem da bi ovo do sad trebalo već da se završilo, ali nisam sigurna, tako da idemo nazad da proverimo. Da, kao što vidite, jeste. I ništa, u principu sad radimo sve ono što sam vam ja rekla, međutim imamo jedan mali problem. Ja nisam sigurna šta tačno da iskoristimo kao gorivo za ovo, zato što realno imamo ove neke iteme koji definitivno mogu da nam posluže kao blokovi na kojima možemo da stanemo, pogotovo lektrum, pokazat ću vam to i kasnije zašto. Sa druge strane imamo ova dva pressure plate-a, ne znam da li mogu da nam znače nešto kasnije, ali ja stvarno nisam sigurna da će ova dva pressure plate-a da budu dovoljna da bi ispekli 4 kleja, ali sa treće strane mi je pala jedna čudna ideja na pamet, dakle ja iskreno mislim da je možda moguće da se clay ball ispeče na ovom campfire-u, zato što znate da tu može da se ispeče meso, međutim ja sam sad probala i to nije slučaj. E, sad imamo mali problem. Dakle, ja sam postavila ovaj blok i izgubit ću pola ovog bloka kada ga budem razbila, zato što se, znači, od campfire-a definitivno dobija coal. Ne, ipak se dobija zapravo soul soil. Ovo je zapravo bilo dobro što sam uradila. Jer smo bukvalo od pola bloka dobili ceo blok. Super. Ali i dalje nam ostaje pitanje goriva. Dakle, šta ja tehnički ovdje mogu da iskoristim? E, okej, ajde sad da mi da izračunamo koliko zapravo blokova imamo. Dakle, da vidimo šta mi možemo ovdje da iskoristimo kao gorivo, a šta ne možemo. Od ovoga ćemo dobiti dva bloka, tako da tu računamo dva. Sad, zajedno sa ovime ćemo imati tri. To je 5, 6, 7, 8, 9. Ovo je 10. Ali rekla sam vam to da lektar može da posluži kao dva bloka, tako da je to definitivno 11. Što znači da mi ništa od ovoga dole ne možemo da diramo. Sa druge strane, ja vam kažem, ja sumnjam da će ovo biti dovoljno, ali ajde, možda u nekom univerzumu hoće, nemam pojma. Kao što vidite, deluje mi kao da će ovo da ispeče zapravo pola ovoga. Takođe, u isto vrijeme možemo da popijemo možda ovaj suspicious tube, mislim u najboljem slučaju će nam dati jump boost, ali ne, zapravo nam je dao weakness, tako da možemo i to da iskoristimo ovde. Ja bih
bih pripremila i ovaj suspicious queue za svaki slučaj ako ovaj jedan ne bude dovoljan, jer ne znam kojom brzinom kao ide suspicious queue, možda će nam ovaj dati jump boost, neće. Ovde zatim, ok, stigli smo dovde, mislim da ovo neće biti dovoljno, tako da ubacujemo drugi suspicious queue. Ne želim da diram ovaj keratonasti, ovo ne može, ovo ne može, ovo ne može. Tako da smo za sada dobili 4 brick bloka. Njih naravno, kao što sam već rekla ranije, pretvaramo u brickove, odemo do stone cutera, od njega napravimo zapravo dva sleba. U stvari, neću da se vratim još uvek nazad, setila sam se još jedne stvari, pošto mi onaj ferns tamo treba, kako bismo definitivno napravili parkour, ali ovaj drugi mi ne treba, htjela sam da proveri da li se kojim slučajem nalazi nešto iza ovoga. I odgovor je definitivno ne. Ok, možemo da se vratimo. E sada ja ništa ne smijem da uprskam, dakle, postavljamo ovako, ovo čini mi se da je mnogo blizu, dakle, da ću bukvalno morati ovo mnogo više da razvojim, zato sam prvo postavila ove iteme koje mogu da razbijem, dakle, da ne bih nešto prskala. Dakle, crafting table mora da ide ovde, ovo je koliko, dakle, ovo može da se preskoči, samo kažem, malo je komplikovano, ali definitivno može. Sad ja znam da zvučim kao neki noob, ali ja bukvalno računam kao gde treba da postavimo ovaj slab, ja mislim da treba da ga postavimo ovde, okej, dobro je. Zatim isto treba da uradimo i sa ovim slabom, stavit ću ga ovde malo bliže. Što se lekterna tiče, to sam vam rekla, dakle, njega ne moramo da postavimo ovde, mislim, okej, sad i ako padnemo, kao možemo da se vratimo, ali vi zapravo možete da se popnete prvo na ovaj donji deo lekterna, tako da to bukvalno izgleda ovako, bukvalno ste dobili dva bloka u jednom. E sad, ovaj soul ja tehnički treba da postavim ovde, što je malo komplikovano meni, bar iskreno ja vama da kažem. Tako da ja moram da uradim ovaj jump, okej. Zatim, kao što sam rekla ranije, postavimo ovo i postavimo ova tri karpeta ovako, ajde, i uspešno smo prešli u drugu sobu. Kao što vidite, ova soba je takođe ogromna, ovde imamo onu neku kao terakotu, glazed terakota, nadam se da se zove, malo je veći jump, ali u principu preživjet ćemo. Sa ove druge strane imamo ovu neku čudnu formaciju, znači bukvalno izgleda kao neka šahovska tabla, tako da možda eventualno da pogledamo kao šta se tu nalazi, ali ja za sada ne vidim ništa, malo izgleda čudno, najiskrenije da vam kažem, ok, ovde imamo nešto, ovde možda da li imamo nešto, definitivno ne, ali kao što vidite ovde gore imamo lavu. U ovom ćošku iza, interesantno, kao što vidite, imamo ferns u kojem se nalazi cauldron. Ok, ajde prvo da porazbijamo ovo, dakle, malo će da potraje, ali u principu da vidimo da li se ispod ovoga nešto nalazi, pošto čini mi se da se nalazi, znači čim je to tako otvoreno, ok, imamo jedan blaze rod za sada, cool. Ok, kao što vidite, ispod ovoga imamo jedan dripstone i već mislim da otprilike imamo ideju oko toga čemu bi to moglo da služi. Ali ajde za svaki slučaj da porazbijamo ovo, mislim, ne znam što razbijam ovo, jer ovo je u ćošku, verovatno nema ništa ispod njega, ali nema veze, ajde da razbijamo sve kad već razbijamo. Ok, imamo ovaj mangrove roots, čini mi se da se tako zove ovaj novi blok. I za kraj nemamo ništa, ok, mangrove roots je kao lišće, tako da nisam sigurna da li baš možemo da ga izmenjujemo rukom, ali mislim da bi trebalo. Da, dobro je. E sad, eventualno da razbijemo takođe i ovaj hopper, da proverimo šta se ispod njega nalazi, jer ja stvarno sumnjam da nam treba ovaj hopper, znači, za bilo šta, tako da ćemo to takođe da razbijemo. I trenutak istine na kraju kaže, definitivno ništa, okej. E sada, takođe sam se setila, ajde da uđemo u F5 opet, dakle, da vidimo da li ovde možemo da uhvatimo, znači, sve ono što smo mogli... A! Ok, ja verujem da ste vi videli isto ono što sam ja videla. Dakle, ovde sa ove strane, ako se sećate iz prethodne sobe, se nalazi, dakle, onaj skulk senzor. I mi kada prođemo, kao što vidite, on otvara vrata za koja mi nismo ni znali da postoje. Hajde da priđemo ovde, možda iz ove perspektive, pa da proverimo da li tu nešto može da se vidi. Mada, kao što vidite, malo je komplikovano, zato što definitivno nam igrica to ne dozvoljava. Ali u svakom slučaju smo skontali, dakle, da tu nešto treba da se uradi. Samo je problem u tome što ja mislim da mi nećemo moći da stignemo. Ako aktiviramo, pošto vidite, ovaj senzor je baš daleko, nema šanse, bukvalno nema teorije da mi stignemo dotle. Sa druge strane, verujem da smo svi primetili da odavde negde pada lava, samo što se sada ne vidi, ali to je definitivno ovaj blok ovde na kojem stoje, šta? Okej, to bi onda došao ovaj blok ovde, na koji definitivno pada lava. Kao što vidite, odatle mi se čini da se skulk senzor prima, to je da se zvučni signal prima. Može definitivno i ovde, ali pošto nam ovde pada lava, mi ovde definitivno možemo da obeležimo, znači, kao taj blok i da postavimo cauldron. E sada, fora kod ovog skulk senzora je ta što bukvalno on prima svaki zvučni signal, dakle, nebitno da li je to od toga da vi bacite neki blok ako prođe neki mob, ili ako prosto vi napravite zvuk, on će svakako da primi taj zvučni signal i on će samim tim signalom da otvori ovo
njegova vrata. Takođe, verujem da većina vas zna za tu foru, dakle da kada vi postavite dripstone ovde ispod lave i ako ispod postavite cauldron, da će ovako ovaj cauldron polako početi da se puni lavom. Onog trena kad se cauldron napuni lavom, zvučni signal će se aktivirati i ova vrata će se otvoriti, tako da mi sada bukvalno samo treba ovde da čekamo. Malo je tužno to što ovo može da potraje, ali ja ću se potrudim zapravo sada aktiviram ovaj signal kako bih mogla da vidim gde se tačno nalaze ova vrata i kako bih mogla tačno tu da stanem. Ok, dok čekamo, možemo možda da kao razmislimo šta možemo da uradimo sa ostalim itemima. Iskreno, za sada ne vidim ništa. Mislim, ovo je opet dosta visoko, tako da ja nisam sigurna tačno. Mislim, ja se bukvalno ne mrdam odavde, zato što znam da kad budem čula zvuk, znači da će to da bude to, razumete? Ali sa druge strane imamo blaze rod. Kao, ne bi da ga pretvaram niti da išta radim sa njime, ali zaista mi ne pada na pamet šta možemo da uradimo s njim. Takođe, sa druge strane imamo mangrove roots, njega možemo da napunimo vodom i to znam, ali mi za sada nemamo vodu, tako da opet nisam i dalje skontala šta možemo da napravimo. Ok, stavit ćemo ovaj glowing item frame ovde, čisto ako se okrenem da se ne izgubim, nego da znam samo da tu pravo treba da idem, ali da. Evo ga! Ušla sam, oh my god. Ok, ovo je bilo dugo. Ok, ovo pretpostavljam da je izlaz. Tako je, oh my god, znači ovo je moj glowing item. A šta, ovo, kad se kao klikne, to je to, otvoreno je. Ja ne bih izlazila ovde, znate šta, bar imamo svetlo. Ako ništa, i ovo je super. Ovde imamo dva vita i chorus fruit, koje ja iz nekog razloga volim da zovem chorus fruit, ne znam što, tako sam ga zapamtila, ali da, kao što vidite, ispod ovog hopera nemamo ništa. Ja ne znam, u stvari da, mi ako čak i razbijemo ovaj pressure plate, nećemo ga dobiti. Htjela sam to da kažem, kao da li možda možemo da ga razbijemo, nemam pojma, ali uzet ćemo naš item frame. E sada, pazite ovo, znači mi imamo chorus fruit sada, koji kao, mislim, vi znate, ako mi pojedemo chorus fruit, dakle, bukvalno možemo da se teleportujemo, ali sa druge strane, ja stvarno nisam sigurna da li ćemo baš da se teleportujemo ovde. Da li možemo da se teleportujemo kroz zidove, to iskreno da vam kažem, ne znam. Sa druge strane, imamo kao jedan blok, što je definitivno nedovoljno da bismo prošli gore, dobili smo wheat, ja stvarno ne znam šta će nam to. Imamo ovaj carrot on the stick koji ne možemo ni da iskoristimo, tako da iskreno ja bih pogledala da vidim, znači, da li smo kojim slučajem nešto propustili, da li možda u ovoj tami postoji nešto što mi ne vidimo. Koliko vidim za sada, ne, dakle, u hopperu je to, mislim, ovde videlo bi se ispod da je nešto, ali definitivno nije. Možda u ovde, na ovoj šahovnoj tabli smo nešto propustili, ne mogu da provalim šta, ali definitivno mi deluje kao da nešto nedostaje u celom ovom delu. Ovde kore mi se čini kao da mi nešto fali. Znate šta, od ovog dripstona, e sad to treba lepo da se pokupije, da se mi ne zapalimo. Ja mislim da to takođe može da nam znači, samo kažem vam, ok. Uzeli smo ga, mislim, to je i dalje kao deo bloka u principu. Ja koliko sam svesna toga, mi možemo na to da se popnemo. E sad koliko možemo dalje da idemo s time, ne znam, zato što to nije ceo blok, ali da, možda nam posluži bar za kraj, možda nemam pojma. U svakom slučaju uzet ćemo sve nazad, ne znam, znači ne mogu da provalim. A, šta je ovo? Čekajte, ovo su frog spawns, znači to su oni kao mali bre, oni, joj, kako se zovu ti buđavi mali. Okej, sad imamo dva item frame-a, ali i dalje ne vidim kako bi nam to pomoglo. Možda ovde postoji još neki skriveni item i čekajte, znači ovaj item se bukvalno jedva video. Znate šta je fora, što možda postoji onaj, nije loom, nego onaj, kao string, možda to nešto postoji ovdje, tako da bih ja definitivno provjerila sve ćoškove, razumete, čisto da se mi uverimo da smo sve uzeli. Ovdje ne verujem, ovdje smo bili jako blizu, tako da ja verujem da bih ovdje vidjela da smo nešto propustili, ali mislim da je ovo posljednji ćošak koji treba da provjerimo i u principu to je to, da, ništa nismo više propustili. E sada što se tiče recepta, dakle jedino možemo da napravimo blaze powder koji nam definitivno ničemu ne služi, ali sam se setila jedne druge stvari, a ta je da ukoliko mi ispečemo chorus fruit, da ćemo zapravo dobiti popped chorus fruit i vidit ćemo šta dalje sa njim možemo da uradimo. Ajde prvo ovako da vidimo ovde, dakle, šta možemo da uradimo. Dakle, nisam baš sigurna i nisam sigurna takođe šta možemo da iskoristimo. Da li ovo može da bude gorivo? Ne može, mislim, ovo sigurno. Ovo čak isto ne može, what? Običan item frame, čak ne može ni običan item frame. Znači, ja koliko vidim, jedina preostala opcija nam je mangrove roots. Takođe, fun fact, ukoliko niste znali, i blaze rod može da se iskoristi kao gorivo, ali naravno, blaze rod nam treba za dalje, tako da ćemo mi za
za sada da iskoristim ovaj mangrove root, ja se nadam da će ovo da bude dovoljno, po svojoj prilici hoće, ali da, nisam znala da je mangrove root kao jači od bowla, bowl se inače pravi od tri bukvalo ona, tako da to nema smisla, ali da. Ali da, kao što rekoh, imamo sada popped chorus root, ako ga kombinujemo s ovime, mi dobijemo čak 4 end roda. E sada, ako računamo 4 end roda, a mi do gore imamo poprilično dosta blokova, ja ipak nisam sigurna da će ovo da funkcioniše. Sa druge strane, ja mislim da nam ni ovo više ne treba, zato što smo bukvalno ispekli sve što nam treba i u fazonu sam ako ono kojim slučajem bude radilo, o, a ne, ovo je zapravo bukvalno, znači ona druga soba kao iz koje smo došli, ali kao što vidite, mislim, bukvalno se vidi krajičkom oka, kao da ovde postoji neki produžetak ovoga gde se tačno nalazi ovaj naš ferns, razumete? Dakle, da, to definitivno deluje kao produžetak, tako da ja mislim da je sigurno da zapravo razbijamo ovaj ferns. Ja se nadam da ne pravimo nikakvu grešku, zato što u principu, verujte mi, nisam sigurna, ali očigledno je da nam ne treba više, ne znam. I trenutak istine kaže, ne, definitivno se iza ovoga ništa ne nalazi, to je vjerovatno bilo kao samo onaj otvor. Mislim, kažem vam, eventualno pogledamo neke skrivene iteme, ali nema skrivenih itema, tako da to bi nažalost bilo to. E sada, mi možemo da postavimo, jel te, ove end rodove, ali naravno, mislim, kao što rekao, to nam definitivno nije dovoljno da bismo se popeli do gore. Zapravo sam se setila, čekajte, znači mi, koliko se ja sećam, kad smo primili damage odavde, instant smo se nahilovali. Tako da, ajde da vidimo da li je isti slučaj s time kada primimo vatru. Okej, da. Šteta je jedino što ovdje ne piše koliko dugo smo na vatri, ali koliko ja vidim, poprilično dugo traje ova vatra. Znači, i to me se baš sviđa, sad ću da vam kažem i zašto. Ja sam čak i snimila klip o tome, ali vi ukoliko ste pod vatrom, dakle samo prvo da se zapalim, pošto je ovo malo komplikovano, ali da, ukoliko ste pod vatrom i ukoliko istajmingujete dobro vaš skok, vi ćete zapravo moći da skočite dva bloka. Samo kažem vam, to je malo komplikovano, ali bukvalno je jako moguće. Evo ga, samo me nervira sad što se aktivira ovaj skulk senzor, ali u principu to je to. Dakle, mi treba ovdje da napravimo bukvalo parkour, samo ne baš toliko daleko, ali znači da razmak bude bukvalo dva bloka, ok, onaj posljednji ćemo morati da stavimo tek tamo kada stignemo. To bi zapravo trebalo da nam bude dovoljno, samo što ovo treba jako dobro istajmingovati, zato što, mislim, kao što ste vidjeli, nije baš jednostavno. Ok. Ne. Ovo je baš teško. Evo ga. A, da, iznad nas su barijere. Da, i to sam zaboravila. Ok, stigli smo u novu prostoriju konačno. Znači, šta je ovo? Imamo za početak, dakle, ove kao end portal frame-ove ispod koji se nalaze trap-torovi koji su otvoreni. Ok, ispod kojih nema ničeg. To je malo čudno, iskreno ovo prvi put vidim. Zatim, sa ove strane imamo ferns u kojem se zapravo ne nalaze ništa, ali ovdje postoji neki otvor, što mi definitivno kao sugeriše na to da nam treba zapravo ovaj ferns. I sa ove strane imamo armor stand sa armorom. Dakle, sad treba ovo sve da uzmemo i da vidimo šta ćemo zapravo s time da radimo. Da li ovo možda može da se zalepi za nas? Ne može, ali ovo ima neke brutalne enchantmente, tako da ćemo to uzeti. Uzet ćemo također i armor stand. Sa druge strane imamo svinju koja se zove Gerard. Ok, cool. Gde se svinja? Imamo ovaj carrot on the stick. Toga se sećate. Sa ove strane čak nisam vidjela ovo gore. Dakle, da mi bukvalno ovde imamo ovaj hopper. Cool. Ne znam kako ćemo da ga dohvatimo obzirom da imamo barijere. Možda bih čak i mogla recimo da postavim ovo ovako i da prođem da nema ovih barijera. A, zaboravila sam da ovo radi damage, okej. Ali obzirom na to da su tu barijere, ne znam šta bih uradila. Nama trebaju dva bloka da bismo prošli gore, tako da za sada nemamo ništa što je dovoljno. Prva stvar koja mi je za sada pala na pamet jeste definitivno da proverimo ono što smo proveravali do sada milijardu puta. Dakle, da vidimo da li možda možemo nekako da vidimo sa ove strane, međutim kao što vidite ništa. Da li možemo ako sprintujemo? Ništa. Gde je svinja? A, svinja je tu, ali ne vidim je, ljudi. Šta? Svinja, molim te, dođi. Oh my god, svinja zapravo, da, svinja je mala, ona zapravo može da prođe tu. Čekajte, znači to mi je sad bukvalo dalo ideju. Okej, okej, ali ne znam kako da prođem, zato što ne vidim. Znači, bukvalo postoji neki kao put, dobro, i ja sad mogu da otvorim ovo, ok, dobili smo iron trapdoor, mada realno nije ništa kao spektakularno. Aha, znači vidim ovdje gdje nema ovih jaja, kao mi možemo da prođemo, zar ne, ili ne? Ne, zapravo, random je, ok, izašli smo, ok. Međutim, nama i dalje fali barem još jedan blok, dakle, ukoliko mi sad ovaj naš trapdoor, recimo, postavimo ovdje gdje možemo da ga dohvatimo, pa makar i postavili, čak i ako je recimo moguće, da postoji dripstone ovako i da se mi popnemo
nema šanse zapravo da možemo do ovde da se popnemo, znači bukvalno nema teorije, možda možemo ovako ovde ako bismo ga dole stavili, ali ja ne bih da rizikujem za sada i da to uopšte pokušam da radim. Da li sa armor standom možda nešto može da se uradi? Oh my god! Do sada više ovaj dripstone, koliko vidim ne može. Ove item frame-ove, to jest ove generalno frame-ove, mislim da ne možemo da razbijemo. E sad sam u fazonu, znači tamo dole vidimo neku platformu, ali možda da se opet vratimo na našu svinju i da možda ne znamo koliko odemo u F5. Oh my god, oh my god, oh my god, okej, okej. Ne, ovo je zapravo malo komplikovanije nego što sam mislila, ali pokušala sam u krajnjem slučaju, okej. Okay. Samim tim ja stvarno ne znam šta možemo da uradimo. Možda možemo da proverimo isto ove ostale ćoškove. Dakle, kao što smo prošli put imali tako neke skrivene iteme, sećate se toga. Ali koliko vidim za sada nema ništa. Beži svinju, ja zapravo neću da te udarim, ti si dobar. Nemoj, pomeri se. Da li možda ukoliko se popnemo na svinju, ukoliko, mislim, znam da ovo zvuči glupo, ali ne, nemoguće. Ja, ljudi, verujte me, meni strašno ide na živce to što mi recimo možemo da vidimo kroz ovaj zid, ali na primjer kroz ovaj zid, znači uopšte ne možemo da vidimo, a meni ne treba taj tu zid, znači kroz koji možemo da vidimo, čak i malo možemo kroz ovaj zid da vidimo, nego meni bukvalno treba, znači ovaj zid ovde, ali možda reći zbog ove rupe ovde koja postoje, razumete? Ja sad ne znam recimo, znači da li meni treba ovaj ferns, da li mi možemo da ga razbijemo, šta mi možemo sa njim da radimo. Najiskrenije, ponestaje mi ideja, ove blokove koje imamo definitivno nisu dovoljne, tako da ja najiskrenije, pošto nismo našli takođe ništa skriveno ovde, ja mislim da nam je jedino preostalo rešenje, znači bukvalno da uradimo ovo. Molim te Bože da postoji nešto iza, zapravo postoji, ali bukvalno ne vidim kako ovo može ikako da nam pomogne. Znači, opet smo dobili kao ferns, a u fernsu bukvalno ništa, znači ne znam, zbunila sam se. Da nema možda ovde kojim slučajem neki skriveni item, nema, mislim bio bi neki item frame ili nešto. Mislim kao dobili smo wheat, cool, ali stvarno i dalje ne vidim, tako da mislim jedino bukvalno što nam preostaje jeste da razbijemo i ovaj drugi ferns, ako kojim slučajem tu nešto postoji. Molim te, recimo da postoji nešto iza, doduše ja ne znam ni kako bih dohvatila to što postoji iza, znači, oh my god, ne znam, ja mislim da nema ničeg, znači pogledajte ovo, ja sad klikćem vamo i ništa bukvalno. E sada kao jedina stvar koja mi preostaje jeste da možda priđem ako ovde na ovim ćoškovima postoji nešto skriveno, mada ja pravo da vam kažem ne vidim, mislim evo ja mogu da probam realno, mogu da kliknem ovako, znači iskoristili smo tamo svinju, znači da nam malo lakša posao, ali takođe sa druge strane mi je to isto palo na pamet i možda za ovo, dakle da li možda ovde gore, samo moram prvo ovako ovo, znači da li možda ovako postoji nešto skriveno koliko vidim, ne, mislim ne verujem da je baš na zidovima, ali sada možda bi bilo jedino i ovde nešto da se nalazi, ali ja zaista pravo da vam kažem, znači ne vidim ništa, ajde svinjo, približi se još malo. Zato što nisam sigurna, čekajte. Ajde da malo ovako ovo povećamo. Da li vi vidite, ljudi moji, ovo što bukvalno stoji na zidu? Oh my god, to je bio bukvalno skriveni item frame. E sad, jedino je pitanje kako ja ovo zapravo da dohvatim. Mislim, kao mi imamo keraton stick, ali to bukvalno, znači, to ne može ništa da nam uradi. Tako da ja stvarno ne znam, da li mi recimo možemo da iskoristimo ovaj keraton stick, znači da mu kao smanjimo durability, razumete? Da li možemo da razbijemo keraton stick? Znate šta je fora? Ovi itemi će da se disponuju bukvalno za 5 minuta, tako da ako mi nešto ne uspijemo da uradimo za 5 minuta, ja ne znam šta ćemo da radimo. Šta, kako, a šta, mi možemo da... Ja sam kliknula sad nešto, ali ne znam šta sam uradila. Kliknula sam desni klik. Ne znam šta sam uradila, to mi je problem, ali iskoristili smo durability. Znači, ljudi, ako pukne ovo, možda treba opet da siđemo sa svinje, ali u principu, ako pukne ovo, znači mi ćemo dobiti samo fishing rod, razumete? Zašto ne možemo da nahranimo svinju? Oh my god, znači, da li smo mi to uopšte uradili? Ali kao imamo jednu šargarepu, tako da ne znam, bukvalno... Evo ga, okej, uspjela sam opet, ne znam kako, kažem vam, znači, ne znam doslovno kako, ali klik će mi desni levi klik, ne bih li ja porazbijala ovo, ali ovo definitivno ne radi. Molim te, Geralde, znači, pojedi ovu šargarepu, skini odavde. E, evo ga, super, super. E sad, samo treba da se potrudim, znači, da povučem ovo. Dobro, uspjela sam, ali mislim da mi ne treba item frame, nego da mi više treba onaj button, tako da molim te, button da uhvatim nekako. Mislim da ga ja sam uhvatila i da se približava polako. Samo opet, evo ga, okej, okej, oh my god, znači, polished blackstone button za sada imamo. E sad, opala
mi je još jedna stvar na pamet pre nego što odem ovamo, da li postoji mogućnost da ja skinem ovo sedlo, pošto će ova svinja svakog tu da ostane. Mislim, meni ne treba hrana, tako da ne znam, ako je ubijem, možda ćemo da dobijemo sedlo, ali kao, ne znam, stvarno, znači, ajde, realno da ne rizikujem, znači, Gerarde, hvala ti puno, znači, pomogao si nam, ali mislim da će mi trebati to sedlo ipak. Okej, za svinjetinu kao ne verujem da će mi trebati, ali u svakom slučaju nikad se ne zna, tako da postavljamo ovako button, uradimo ovo, skočimo i izašli smo. A sad ovdje imamo dva bloka, tako da ja verujem da je, mislim, bukvalno jedino kao ovo može da nam pomogne. Okej, jeste. Kaže, please deposit your fishing rod below. Znači, treba da izbacimo ovdje, bukvalno kao ovaj fishing rod. Samo da mi ne upadnemo dole, pošto sam ja pavijan. Oh my god. Okej, možete se zatvoriti, tako da šta je zapravo ovo? Ljudi, pošto ovaj epizoda već predugo traje, ja sam odlučila da ovo razdelim u dva dela, tako da obvezno bacite subscribe i upalite zvonce kako ne biste propustili part 2. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!